Bio sam jako čudno dete. I ćao svim ljudi, moje ime je Cone i danas ćemo da pričamo o mom detinjstvu. Ovo može kao da bude neki nastavak na onaj klip Gledam svoje stare slike. Ako niste pogledali, imate taj klip ovde. U tom klipu sam pokazivao neke svoje stare slike. U ovom klipu ću odgovarati na neka vaša pitanja o svom detinjstvu i gledati neke stare slike iz detinjstva. Ok, da ne bih prepričavao sada celo svoje detinjstvo, ja sam vama postavio na Face-u status i na YouTube-u poslednji klip koji je bio. Pitao sam vas da me pitate stvari koje vas zanimaju o mom detinjstvu. Vi ste postavili neka pitanja, ja ću da odgovorim na ta pitanja i da ne dužimo više, idemo na pitanja. Slaven pita, Cone, koji je bio tvoj prvi sport koji si trenirao, iako neće biti u klipu, ali ok. U klipu je. Stavio sam to pitanje u klip, opušta. Kao mali sam trenirao puno sportova, tako da ne znam tačno koji je bio prvi. Možda karate ili plivanje, nisam tačno siguran. Tako da ne znam. Uglavnom znam da sigurno nisam bio uspešan u tom prvom sportu jer bio sam mali i da. Rosa Petrović, koja je bila najgora glupost koju si napravio? Najgora glupost... Sad bih rekao YouTube kanal, to nisam napravio u detinjstvu. Možda pio viski. Kad si bio mali, da li si gledao YouTube i da li si želeo od malena to da budeš? Jesi li spavao s nekim igračkama? Jesi li imao običnu sobu ili je bila ukrašena? Napor Real Madrid, Barcelona, medvedići, dobre srce. Medvedići, dobre srce. Jesi li volio praviti prankove drugarima? Please pozme. Poza za tebe, Emana Bajramović. A pitanje, znači idemo redom. Kad si bio mali, da li si gledao YouTube-a? Nisam mogao da gledam YouTube jer... Računam kad sam bio mali, da kažemo od prvog razreda osnovne, to je kao neko moje detinjstvo. Mada sam i dalje dete, ali da kažem u ovom klipu se bazirao na to pre prvog razreda. Tako da do mog prvog razreda nije ni postojao YouTube, tako da nisam uvijek gledam druge YouTubere. A jesam li spavao s nekim igračkama? Većinom nisam, ali sam našao, pošto ovo nije moja kuća, ovdje sam živio do prvog razreda osnovne. Našao sam ovo u svojoj sobi. Ne znam što ovo predstavlja. Ali kontam da sam se igrao s ovim kad sam bio mali. Možda čak i spavao. Jesi li imao običnu sobu ili je bila ukrašena na prvi Real Madrid Barcelona medvedići dobrog srca? Što se sobe tiče, bio sam u jednoj sobi sa sestrom, tako da je pola zida bilo roze, Justin Bieber i ostali pevači, a pola sobe bilo plavo, fudbaleri, košarkaši itd. Tako da kažemo da nisam imao medvedića dobrog srca u sobi. Nažalost. A nisam ni gotivio medvedića dobrog srca, mislim, ko još gotivio medvedića dobrog srca, mislim, pogledaj ovog lika, mislim, ko bi gotivio ovog lika, mislim, mislim, nemojte da se ljutite vi koji volite medvedića dobrog srca, ja nemam ništa protiv vas lično, nego jednostavno, taj medvedić mi nije gotivan. Idemo dalje. Ana Đorđević kaže, pita roditelje ko ti je i zašto dao ime Nemanja. Majka mi je dala ime po Stefanu Nemanju. Valjda. Martina pita, kad si bio mali, da li si maštao da snimaš za YouTube? Nisam maštao da snimam za YouTube, ali sam maštao o tome da neko gleda moje snimke. Zato što kad sam bio mali nije postao YouTube, pa nisam direktno mogu da razmišljam. Želim da budem YouTuber, ali sam razmišljao o tome da će neko nekad gledati moje snimke i da će mi se sviđati ti snimci koje radim. Okej, Što se čuje tu? Jako mi je žao što sad nemam neke snimke koje sam snimao kao mali da vam pokažem. To su neke snimce nekim baš starim telefonima koje više ne znam ni gde su, a i da ih nađem vjerovatno ne rade. Tako da, žao mi je, ali eto, verujte mi da sam snimao kao jako mali i da mi je to ostalo i dan danas i srećan sam što sam uspeo tako neku svoju zanimaciju da pretvorim u nešto ovako. Da vam vi podržavate u tome. I da, eto, hvala vam što me podržavate na YouTube-u. Peace. Omiljeni crtani kad si bio mali, može pozdrav video. Pozdrav za Milicu,
omiljeni, crtani, pa ima ih mnogo koje sam gledao kao mali, evo sad ovdje možete vidjeti neke crtane koje sam gledao kao mali, uglavnom mnogo crtanih sam voleo i preporučujem vam da gledate crtane filmove jer dosta toga možete da naučite iz crtanih filmova, da ne gledate samo YouTube. Treba da gledate i crtane filmove pored YouTube-a zato što to je jednostavno deo odrastanja i bolje ćete se osjećati ako gledate neke crtane filmove. Šta sam sad ja rekao, ja nemam blage veze, ali... Mislim da mi je Sunđer Bob bio omiljeni crtani film. Da li si bio nestašan kao mali? Zapravo, roditelji mi kažu da sam bio jako fino i poslušno dete, tako da... Ne verujem baš. Sofija pita šta si hteo da postaneš kad porasteš. Ovo je možda čudno, ali verujem da nisam jedini koji ovo želeo. Kada sam bio mali i gledao đubretare kako nose ono đubre iz kontejnera, stavljaju u kamion i onda se popnu na kamion i idu dalje. Meni je toliko cool bilo to da oni stoje kao iza kamiona, onako drže se za kamion i voze se. Tako da sam uvijek pričao da želim da budem to. I to bi jako čudno sad. Ako postoji bar jedna osoba koja to isto žela, neka napiše dole u komentaru. Ja sam, priznajem, to želeo, jako je čudno, ali eto, iskren sam. I to je to što se tiče ovog videa, ljudi, nadam se da se svidio. Ako jeste, ostavite like. Idemo da probamo 3333 lajkova, zato što smo malo smanjili aktivnost na kanalu od kada sam počeo redovno da snimam, tako da lajkite ovaj video ako ste još uvijek tu, ako me gledate i pratite aktivno. Okej, okay. Komentarište dole neke zanimljive događaje iz vašeg djetinjstva, šta se vama zanimljivo desilo, koji su vama omiljenici tači bili, šta sam još pričao, ne znam, neke zanimljive događaje iz života. To je to, vidimo se u sljedećem videu i... Pozdrav!